Počinjemo sa Blicom. Blic na naslovnoj strani. Zločinom kod Leskovca nastavljena užasna serija ubistava žena, krvava večera. Oni ovde prenose detalje ovog zločina koji se Gordanu D. iz Leskovca na večeri kod prijatelja izbo partner Saša I. nekoliko puta ga je prijavljivala pa odustajala. Ubica više bio na robiji nego na slobodi. To je naslovna strana Blica. Konačno pronađen spisak dece koje je iz logora NDH spasla Dijana Budisavljević. Oko 300 ljudi saznaće pravu istinu o poreklu. I ta tema našla se. Naravno I ova, Vučić nas večernom vojnom prikazu. To je ono što smo juče gledali. Ovo je Snaga Srbije. Srpski telegraf na naslovnoj strani Englezi otkrili ukrajinsku strategiju. Tri faze ofanzive na Putina. Rusi kažu mi smo spremni. I poginuo heroj 63. padobranske, preživeo sva ratišta, stradao na paraglajderu. Eto, i to se, nažalost, dogodilo. Alo na naslovnoj strani spektakularan prikaz moćnog naoružanja vojske. Srbija nikad jača na aerodromu Batajnici, predstavljeni MIG-ovi, dron, Super Pume, Mistral I tako dalje. Navode oni šta je sve juče viđeno u Batajnici. 5000 vojnika, 2300 sredstava naoružanja I vojne oprave, 60 vazduhoplova. Kurir, moćna Srbija, naša vojska nikad jača, predstavljeni moderni dron iz Kine I rakete Mistral 3. To je glavna tema na naslovnoj strani ovog dnevnog lista. Predsjednik Vučić prenosi njegove reči, kaže naše je da čuvamo I štitimo mir, a to možete samo ako imate snažnu armiju. Politika na naslovnoj strani, Vojska Srbije jaka kao granit. Razgovor nedelje u politici Dubravka Đedović, ministarka rudarstva I energetike, kaže državu niko ne sme da ucenjuje. I ekskluzivno dr. Gregor Beber, istoričar umetnosti I kustos muzeja Rajks. Vermeer je imao gospodski pristup slikarstvu, kaže on. Novosti na naslovnoj strani, veštački mozak opasniji od atomske bombe. To je, naučnici zaziru od toga, to je analiza novosti. Impresivna vojna vežba, granitna odbrana Srbije I to je na naslovnoj strani novosti kao I na naslovnoj strani ostalih dnevnih listova koji su izašli danas. I još vam prenosimo šta se našlo na portalu B92 ovoga jutra. Amber alerta od 1. novembra u Srbiji. To je Igor Jurić rekao. Đoković ne igra u Madridu. Granit 2023. Građani zadovoljni prikazom. Putnički avion dvostruko brži od Konkorda, od Frankfurta do Sidneja 4 sata. Zvezda po šesti put u nizu šampion Srbije. I zatvara se stanica Vukov spomenik. To su sve neki naslovi koji su se našli na ovom portalu. Na portalu telegraf.rs neviđeni vojni spektakl na aerodromu Batajnica, veličanstvena priredba na nebu I zemlji, granic 2023. To je glavna centralna tema na ovom portalu ovoga jutra. Ja mislim da smo došli do kraja. Da, jesmo. Ostale dnevne novine, kao što znate, izašle su u vikend Vobruju, pa ste te naslovne strane videli juče. A čiji su srpski mediji? Provladini ili proopozicioni? Proruski ili prozapadni? Koja je najvažnija linija podele kod nas I u svetu? Kome smeta odluka Ilona Maska da skine etikete sa Twitter naloga, čiji trolovi vladaju tom mrežom. I o tome, dok prelistamo štampu, razgovaram sa kolumnistkinjom Nedeljnika, Ljiljanom Smajlović I predsjednikom Nezavisnog udruženja novinara Srbije, Željkom Bodružićem. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Više je tema. Pričat ćemo o ovim našim medijskim temama. Ali ajte najpre ovo što jeste danas najvažnija tema. To su izbori na Kosovo I Metohiju, 4 opštine, bez učešća Srba. Kako vama to izgleda sve zajedno? Videli smo da su Amerikanci već rekli, meni je to bilo interesantno, Gabriel Escobar je rekao, ako ovi izbori budu fair I slobodni, a ja predviđam da će biti, mi ćemo priznati legitimitet tih izbora. Pa, grozno izgleda. Ako se obistini to da Srbi ne izađu na izbore, da ih izađe samo par procenata. Ne mogu, da ne izađu da glasaju. Onda su to izbori koji su... suprotnost izbora, suprotnost demokratije, onda je to jako loše. Jer je loša poruka. Poruka je, u stvari poruka je ta koju stalno dobijamo, ali poruka je kad mi kažemo da je nešto demokratija,
nemojte svojim očima da verujete, nego verujte nama. Mi utvrđujemo šta je demokratija, mi utvrđujemo šta je slobodno glasanje. Nekad će ići možda vama u korist, nekad će ići na našu štetu, ali da se zna ko je arbitar. I arbitar su vam uglavnom organizacije poput ovog VDM-a koji, mislim da bi u buduće stvarno, ima taj švedski institut koji prati stanje demokratije u svetu. I stalno naši mediji javljaju šta su rekli za koju zemlju, šta su rekli za Ameriku, šta su rekli za Srbiju. Stvarno bi bio red da, kad govorimo o kontekstu, jeli, novinari bi stvarno morali da daju taj kontekst i da se uvek kaže ovo institut koji je rekao da je na Kosovu veća demokratija skoro nego u bilo kojoj zemlji na Zapadnom Balkanu, ne računajući ove koje su već ušle, odnosno jeli, Sloveniju i Hrvatsku i tako dalje. To su, dakle, mi standardi postoje, ovako ih mi tumačimo, to što se vama čini da vi to ne vidite, niste vi ti koji odlučujete, nego mi utvrđujemo ko je ispunio standarde. I to je ta poruka koju smo dobili od Amerike. Mi smo na strani Kosova i nebitno je koliko je ljudi izašlo na izbore i koliko su oni legitimni. Željko, isto pitanje. Mogu li ovi izbori biti da budu legitimni ako na njih izađe 1 ili 2% građana? Pa teško mi je da se odgovaram na temu kojoj, tako da kažem, nemamo jasne poruke odavde. Mislim. Mi jednostavno nemamo jasnu politiku državne vlasti, šta taj narod tamo može da očekuje, jer ga vozaju od godine do godine. Ti ljudi su već bili u kosovskim institucijama. Već je 10 godina taj briselski sporazum. Mislim, ne razumem. Ja zaista pokušavam da se stavljam u kožu tih ljudi u Kosovskoj Mitrovici, južno od Ibra, koji su sluđeni. Oni ljudi očekuju pomoć odavde, a ne to sluđivanje. Sada će ih izbaciti... Mislite da ih Beograd sluđuje? Sada će ih Beograd izbaciti iz svih institucija. Pre toga ga ih je uterao u institucije. Isti taj predsednik ove države tada je bio potpredsednik vlade. Imao je svu moć u ovoj zemlji. Ja žalim to što taj narod se zaista služi za potkusurivanje i za unutrašnje stvari u našoj zemlji. Nastavno, međunarodna zajednica, moramo prvo pođemo od nas. Šta mi hoćemo sa tim narodom, da li hoćemo i dalje da on služi za potkusurivanje, da ih jedne godine uterujemo u kosovske institucije, uterujemo u kosovsku vladu, a onda malo prođe pa ih isterujemo odatle. Znači, oni ljude hoće da žive tamo mirno i bezbedno, a tu je država Srbija koja bi trebala na sve moguće načine da, i ja mislim da se krenulo u nekom pravcu normalizacije i uvek mi ove povišene tenzije, znam da će se na osnovu iskustva slomiti na njima. Ne na nama, u Beogradu, u bilo gde, naročito ne, naravno, u Vašingtonu, Briselu, nego na njihove kičmi će se slomiti. I mi na njima faktički vidim iz godine u godinu da su oni poslednja rupa na svirali na kraju. Kao prvi su stalno, mi brinemo, ali u suštini, em su prepušteni jednoj grupi ljudi koja s jedne strane je diskutabilna na mnogo načina, a s druge strane nema svoju sopstvenu politiku. Ja mislim da kao i srpske stranke u drugim državama u okruženju treba da imaju neku politiku svoju, autonomnu, sa jasnim liderima koji imaju snagu oko tih ljudi koje predvode, a ne da stalno se očekuju ovde nekog iz Beograda koji na kraju krajeva, kažem, to je sluđivanje tog naroda tamo i ja mislim da to nije dobro. Jesam slažete sa ovim da je Beograd pre svega odgovor? Ne samo što se ne slažem, nego stvarno sam uočila ovu konstantu u izveštavanju o Srbima na Kosovu u ovo što ja zovem opozicionim medijima ili medijima koje finansira Zapad. Videla sam da Kosev, recimo, iz Prištine, odnosno iz Mitrovice, stalno javlja da su Srbi zbunjeni, strašno su konfuzni, ne znaju šta da rade. I sad, ako s druge strane vidite da Srbi ne samo što nisu zbunjeni, niti sluđeni, nego znaju šta rade, potpuno su u tome jedinstveni, zaustavite koga hoćete na ulici, svi vam govore isto. Ali i to se odnosi, to je isto kao ovo malo pre što sam rekla. Nemojte da verujete svojim očima, evo kako su stvari. To ljudi što deluju da svi glasaju za jednu stranku i da stoje iza nje. Pa znate šta sam otkrila? Liz danas je otkrio autošovinizam, ali znate gde ga je otkrio? Na severu Kosova. Kaže da je... Kad Srpska lista kaže da treba prezreti
ove izbore, to je u stvari, zar to nije govor, to sam videla u naslovu danas u juče, zar to nije govor mržnje protiv sopstvenog naroda? Pa to stvarno onako, znači, spektakularno. Šta god da vi kažete, oni kažu, ma nije to tako, ti si sluđen. U stvari je potpuno suprotno od onoga što ti govoriš ili tvrdiš da misliš. Znači, ti Srbi sa Kosova, kao da oni ništa ne znaju, oni su neka beslovesna grupa, a mi sedimo i tumačimo. Pa ima ovi koji su znali, ali nisu više među živima. Ili su uplašeni, pa ne mogu da kažu svoje mišljenje. A vi kažete da ova žena, recimo... Ima i koji su, ima puno Srba u zatvoru. Etiketiraš, koja radiš u ruskom mediju, da etiketiraš Kosev, ženu koja hrabro i normalno izveštava godinama iz Kosovske Mitrovice, da je ona zapadni medij, da nju zapad finansira, to je onako nisko, ali treba da dođe Tanja Lazarević ovde pa da vodite razgovor. Dve tačne činjenice. A to je sad nazvano etiketiranje. Ne može da prođe emisija da ne počneš u prvoj rečenici nekog da etiketiraš. A čekaj, pa ti počneš odmah da lažeš. Znači, ja kažem da je to medij koji se finansira sa zapad i istaknem tačnu činjenicu šta sam juče pročitala na tom mediju, a ti kažeš to je etiketiranje. E, upravo je ovo, upravo je ovo primjer onoga o čemu govorim. Znači, nebitno je šta je činjenica, nebitno je si rekao istinu, neko će odmah ti kaže, evo, ti etiketiraš. A to što si pre toga etiketirao, koga si stigao... Koga sam ja etiketirao? Pa znači, koga si god spomenuo. Znači, već kad govoriš da su ljudi... Ljudi ti kažu, mi za ovo glasamo, mi u ovo verujemo, a ti kažeš, vi ste sluđeni. Ima tog slobodnog medija na Kosovu koji je pod upravom naše države, da može neko slobodno nešto da kaže. Znači, svak ko glasa za Srpsku listu je sluđena budala koji to radi u strahu. To si ti rekla. Ti ne prekidno govoriš da su ljudi sluđeni. Ja ne kažem za nikog da je budala. Ja kažem da su to dve razlike. Znači, oni su izabrali, glasaju za Srpsku listu i stoji za Srpske liste i ti kažeš oni su sluđeni. I ti ih pojedeš odavde već godinama da oni ratuju za tebe i za Rusiju. Etiketiranjem tih ljudi. Ljudi koji znaju za koga glasaju, znaju šta hoće, govore ono što hoće i onda su etiketirani kao sluđeni. Pa to je samo malo bolje od lud. Oni su izgleda ludi. Dobro. Da, vrlo je važno ovo da pričamo o tome. Dakle, vi kad vidite ovu ženu, recimo suprugu Milana Jovanovića, čoveka koji je upucan nešto pre Uskrsa, ne znam da li ste gledali kako je govorila na onom skupu u Raški, vi mislite da šta? Ona govori ono što ona ne misli ili bilo koga drugog od njih? Oni su ugroženi, ja ne znam da sam ja tu sada bilo koga od njih vredi. Ugroženi su Srbi na Kosovo već odavno. A ko ih ugrožava? Ugrožavamo ih. Ja polazim od sebe. Znači, najviše ih u ovom trenutku ugrožava vlast koja manipuliše sa njima. Koja manipuliše sa njima na jedan jako, ne oni koji pucaju na njih, ne oni koji ugražavaju njihovu bezbednost direktno, nego Beograd. A vi pitajte, napravite slobodnu anketu među ljudima da oni mogu bez konsekvenci slobodno da kažu šta misle. I šta bi oni želili od svog života da napravi. A vi tačno znate, a kako to da procenim ja? Ja sad ulazim u sferu politike i kada sam dolazio nisam imao ovu temu. Zamolio sam vas i sinoć, pošaljite mi što je o čemu hoćete da pričate. Nisu mi prenali, stvarno. Da bi mogo da se pripremi. Pa Željko, prelistavamo štampu, ako ovo nije tema, šta je tema? Ali sad ulazimo u teške političke, kako se zove, stvari o kojima možemo da pričamo ceo dan. Kosovo je deo našeg života, ja imam 53, od kada sam otvorio oči izvano. Hoćete da kažete da ovo nije tema danas, da je ovo neka iznenadna tema? Ja kažem da su oni tamo jadni zato što u prvom, pre svega, ova vlast manipuliše se njima, drži ih u strahu, ne samo od prištinskih vlasti, nego i od sebe. Angažovala je tamo ljude koji su pod ozbiljnim optužnicama. Imate čoveka koji ima isto tako prosrpsku autonomnu politiku od Beograda, koji je na svirep način ubijen u Kosovskoj Mitrovici. I onda, a to još uvek nismo rešili, a znamo u suštini, pretpostavljamo kuda to vodi. Sada možemo o tome da pričamo sad celo jutro, ali bih voleo da se vratim. Ja kažem, znači, žao mi je tih ljudi, oni su danas trebali da pobede u svojim opštinama i da naprave još jedan korak ka toj nekoj srpskoj zajednici opština, gde će oni dobiti autonomiju, gde će imati svoje ljude u organima uprave, jer su tu već imali. Znači, ti sada bojkotuješ jedne lokalne izbore, a ovamo si u vladi Kosova. Sedi 10 ljudi u Skupštini Kosova,
koji glasaju za odluke vlade Kosova. To je tako od 2013. i ranije. Znači, nemojte sad vraćati istoriju. A sve je manje i manje ljudi i sve smo slabiji tamo. Realno. Znači, mudra politika, neka državotvorna, trebalo bi drugačije da razmišlja. Samo sam to rekao. Ne, naravno. Ja mislim da je i ovde narod sluđen isto. Isto je i ovde sluđen. Nije lud, ali je sluđen od razno raznih stvari. Je li sluđen? Sad bi morala da ponavim isto. Da, nema svrhe. Nema svrhe dalje o tome da raspravljate. Dobro, moja poenta je bila, pitanje je bilo u vezi sa tim što je Zapad zapravo već odredio te izbore kao legitimne i poštene. Željko, ti nisi htio da govoriš o to pitanje. Ja vidim da je do sada Zapad šta god odredio uz, kako zove, na unutrašnjem planu sluđivanja naroda. Ja bi ti rekao sad kao da se oni ne daju ništa, da spavaju na podu, da se bore, da ne spavaju uopšte ni, kako se zove, ni državni vrh, ni ovi njihovi epigoni, ni ti ovi njihovi izmedija. Ja bi ti rekao za izbore na koji izađe 1 ili 2%. A na kraju vidimo da oni potpisuju iz godine u godine sve gore i gore uslove za nas. Samo jedno pitanje. Za izbore na koji izađe 1 ili 2%, šta kažeš, legitimni ili ne? Naravno da ne mogu budu legitimni. Mislim, šta sad to? To je normalno. Eto smo se složili. I ovde sprovođeni izbori neki koji nisu u ovoj suštini legitimni, ali izbori na lokalnom nivou kod nas 2020. nisu legitimni. Ajde malo pre ste otvorili ovo pitanje. Ali postoje sve lokalne samouprave 4 godine će sastaviti na vlasti. Sami naprednjaci u 150 opština. Ajde da malo preste, Željko, da li mi ću otvorio ovo pitanje oko proruskih i prozapadnih medija, pa ćemo pričati o tome. Samo kratko hoću da mi prokomentarišete ovu ideju predsjednika Srbije da ponudi opoziciji, ako skupe oni 85 potpisa, da će im još 85 kako bi mogli da izađu na referendum o njegovom legitimitetu kao predsjednika. Kako vidite to? Tu njegovu ideju uopšte ne razumem i mislim čak da je potpuno mi je svejedno hoće li biti referendum o njegovom legitimitetu, ali to stvarno mi malo zvuči kao poigravanje sa tom demokratijom o kojem govorimo. Šta to znači? Ako vi skupite 85, dodaću vam 85. Ja razumijem da se on ruga i mislim da je to dozvoljeno politički, ali sa stanovišta koherentnosti političkog sisteme, to mi se nekako čini nedopuštenim. Ja ću vam dati pa da vas još više ponizim na referendum. Meni se nije dopala ta izjava predsjednika. Mislite li da će opozicija skupiti tih 85 potpisa? Tražili su u prethodnom periodu da se proveri legitimitet predsjednika? Ja se ovdje slažem. Evo, da ne trošim vreme, potpuno se slažem s Iljom. Znači, da sam ja to izgovorio, da sam bio prvi, verovatno bi tako nešto. E pa dobro, ajmo onda o medijskim ovim temama našim. Kako vi to vidite? Koja je to glavna linija podele među našim medijima? Je li to na pro-opozicione i pro-vladine? Je li to na pro-ruske i pro-zapadne? Ili je glavna linija podela koju u vlasništvu kojeg operatera? Pa prvo, u današnje vreme, bez obzira što živimo u zlatno doba, i dalje mnogi ljudi jedva sastavljaju kraj s krajem. Tako da je glavna podela na one koji imaju para i koji nemaju para. Oni koji imaju para imaju pristup državnim budžetima, mogu da učestvuju na konkursima gde se dele ogromne pare za naše uslove, mogu da dobijaju oglase i reklame od državnih preduzeća, mogu da dobijaju oglase i reklame od privatnih preduzeća koji su vezani za državu, a ova druga strana ne može ništa od toga. Većina ima jedan sistem čiji je vlasnik, kako se zove, bogatiji, pa oni odskaču od ovog proseka s većine medija koji profesionalno i odgovorno rade svoj posao. A s ove druge strane su mediji koji možemo i nazvati i prorežimski, mada i tu ima podela. Vidimo, ja naročito u dnevnu štampu vidim ko u kojoj službi ima svoje izvore, oni su između sebe malo dele. Srpski telegraf sad malo napada Ruse, Informer, ne znam nije, da li izašu iz zatvora i tako dalje. Ali uglavnom oni su ljudi koji imaju pristup novcu. I to je razlika osnovna. To je osnovna.
ona druga isto jako bitna, a to je da se dele na profesionalne i neprofesionalne. I tu imamo i one koji su provladini, ali se drže osnova kodeksa i mogu da prođu neko ono kao, ajde, nismo mi još dostigli taj nivo, ali mogu da prođu kao profesionalni i odgovorni mediji u najvećem mediji. Znači, ako govorimo o štampanim medijima, tu imate to Savet za štampu jasno pokazuje, imate dva lista koji najmanje krše kodeks i koji kada prekrše kodeks, to se desi, ajde da kažemo, svakom se desi greška. Dočim ovi drugi, a to su danas i politika, ovi drugi žude, s jedne strane, ka senzacijama, idu ka senzacijama, a s druge strane služe verno režimu i oni nisu profesionalni i odgovorni, a imaju para. Isto pitanje. Dobro, ono, poznato je da ja delim medije na opozicione i provladine. Mislim, možemo mi da se žalimo na to da neki mediji dobijaju više državnih para, ali ne verujem da ljudi kupuju Informer zato što će u njemu naći reklamu nekog javnog preduzeća. Izvini, samo digresija, ali oni mogu da po niskoj ceni da kupe Informer zato što Informer ne živi na tržištu, nego živi od donacije i u 100 opština Informer prošao sa 200-300 hiljada i to ti znaš. U 100 još imaju svoje privatne biznise sa hladnjačama, malinama i tako dalje. Ja sam radila za tu američku nevladinu organizaciju 90-ih i vrlo sam pomno pratila tiraže i utvrdila sam negde, ja mislim 96. je bila datum, kad su opozicioni mediji štampani preskočili tiražom državne medije, što je bio veliki uspeh i što je bio vrlo zanimljiv fenomen i iz čega se videlo kako se pomera političko raspoloženje nacije. Dakle, ako je to bilo moguće u onom teroru 90-ih imati malo veći tiraž, pretpostavljam da bi to bilo moguće i sada kad bi postojala publika. Mi, naši mediji, oni kultivišu publiku jedne orijentacije političke. To će da nam se osveti, kao što se već nam se osvetilo. Ništa mi ne smeta kako to deli Željko. Jedino što mi je strahovito nesimpatično, to je kad ljudi počne govori ovo nije medij, ti nisi novinar. To mi se čini jedan stepen dehumanizacije, odnosno napada na profesiju i da taj linija podela je uvek politička. Ovi za koje mi navijamo, koji su na istoj političkoj strani kao mi, oni su profesionalni, odgovorni i novinari su, a vi niste novinari. Meni je to najodvratnije. Juče sam se smejala, vidim kako se neki novinar Glasa Amerike se žali kako je Elon Musk skinuo one oznake državni mediji sa kineskih nekih državnih medija. I on kaže, pa on je počeo da ih tretira kao da su mediji normalni. E, ja sam za to da se isti aršin primenjuje prema svim medijima i nisam za to da kažemo ovo nije mediji i nečim će mi ih etiketirati kao što su etiketirali i Radio Televiziju Srbije svojevremeno i tako, a nisu hteli da etiketiraju BBC. Dakle, kad ti nećeš kad ti nećeš da prihvatiš da se na tebe može i sme primeniti standard koji tobož za druge, to smatram krajnje nepoštenim u novinarstvu i to mi smeta. Ovo da svako odluči ovo ne valja, ovo valja, to mi je okej. Da, jeste i reagovao je BBC, je objavio da stotine naloga ruske i kineske državne propagande cvetaju na Twitteru nakon što je Elon Musk ukinuo taj tim koji se bori protiv ovih naloga. I to se dešava istovremeno, je Twitter skinuo oznake i sa BBC-a i sa RT-a i sa drugih medija. Da. Još gora stvar na koju se, odnosno, na ono na što se još više ogorčen ovaj kolega sa Glasa Amerike, on kaže, ma oni su čak prestali da ih potiskuju u pretraživanju. Znate, vi niste mogli. Oni su prestali da im oduzimaju lajkove. Ovo je užasno. Dakle, sada su trenutno, možda sutra se nešto promeni na Twitteru, ali trenutno su svi u startu izjednačeni. Meni se to sviđa, nekom se ne sviđa. Je li dobro govori o našim medijima to što kod nas ima i prozapadnih i proruskih i što mogu da se čuju evo od prošlog februara, od kada je počeo taj rat u Ukrajini, nekako i jedna i druga strana? Ne znam šta znači prozapadni, čak i ovo proruski.
Ja mislim da su proputinovski. Ja zaista mislim da taj režim u Moskvi ne zaslužuje podršku ni jednog građanina Srbije, a posebno ne novinara. Jer tamo nema živih novinara više koji su pravi novinari. A da se čuje taj glas? Pa čuje se ovdje i bez Raša Tudeja. Kod nas imate ove faktički proputinovske televizije i medije koji rade propagandu već 10 i više godina. Zato i naše društvo u tom glibu da s jedne strane želi da živi, da ima rodbinu, da ima ljude na zapadu, želi da decu školuje tamo, ali žudi za tim režimom u Moskvi gde postoji kao jak čovek, autokrata koji sve rešava jednim potezom pera, i to je nešto što je zlakob naše, što smo naučeni vremenom još od doba komunizma. Ne možemo da izađemo iz toga, da se naučimo demokratiji i da ne podržavamo ljude koji ubijaju svoje građane. On sad ubija i građane Ukrajine, ali ubija, tamo ne postoji više u Moskvi novinar. Znači, postoje samo ljudi koji rade u državnim medijima i nekim privatnim koji su potpuno propagandisti, rade za državu, u stvari za državnu vlast, za Putina. Ovi koji su odgovorno i profesionalno radili, ti ili nisu živi, ili su ućutkani, ili su pobjegli iz zemlje. To je stanje u Rusiji. Za zapadne medije to ne možete da kažete. Ljilja može da pročita i u zapadnim medijima šta je loše u zapadnim vladama. To je razlika, ogromna. I je li to razlika? A u ruskim medijima ne možete pročitati šta to imamo da zamerimo Vladimiru Putinu. Ja pretpostavljam da... Čak i Ljilje i ovi, izvini Ljilje. Ovi ljudi koji rade u Russia Today, to su izgleda jedini nezavisni novinari u Evropi koji na neki način su u ruskim medijima. Jer ti ruski mediji nemaju nezavisne novinare u Moskvi. Željko izgleda bolje poznaje situaciju u ruskim medijima nego ja. Ja stvarno ne znam ruski, ne čitam te medije. U pravu je, čitam zapadne medije. Znači, većina stvari koje ja znam i koje pokušam da utvrdim šta su činjenice, a šta nisu, su iz zapadnih medija. Iz zapadnih medija sam videla da je i možda najbolji novinar svoje generacije, koji je najviše tajni otkrio mnoštvu zemalja o njihovoj zemlji. Iz njihovog dvorišta, zove se Julian Assange, i već je dugo u zatvoru i ta, znači, surovo je kažnjen što je razotkrio ratne zločine vodeći država sveta. Ali sam htela da kažem nešto drugo. Ovaj koncept da, isti je koncept u politici kao u novinarstvu. Znači, kad mi vršimo na vas uticaj, to je benigni uticaj. A ako naš neprijatelj na vas utiče, to je maligni uticaj. Ako naš neprijatelj iznosi svoje stavove, to je propaganda. I ja se slažem da je propaganda, ali kad mi iznosimo svoje stavove na svojim medijima koji svi složno ponavljaju istu mantru, to nije propaganda, to je sušta istina. Dakle, tako se u novinarstvu ne može raditi i tako se u novinarstvu, barem na fakultetima, se to tako ne uči. Znači, sa zapada dolazi istina, na istoku je laž i propaganda. To je do te mere pojednostavljena, nepristojno pojednostavljena prikaz stvari, da mislim da je nije čak ni koristan za razumevanje onoga što se dešava. Tim pre što videla sam izjavu, duhovitu izjavu Larrya Summersa, koji je nekad bio američki sekretar, ali je onda bio predsjednik Harvarda. Znate kako stalno Zapad ponavlja, mi smo na pravoj strani istorije. E, pošto sad većina sveta bi se složila da je ono što emituju zapadni mediji također propaganda u istoj meri koliko je ovo drugo, Larry Summers je rekao, Boga mi, sve smo više usamljeni na pravoj strani istorije. Dakle, ja neću da kažem da je u pravu većina oko novinarstva, ni u svetu, ni u Srbiji, ni u Americi itd. Ali je prosto činjenica da se ne može poći od toga, ovo je istina, a ono tamo je propaganda. Mislim da postoji ista količina propagande i tamo je ova. A kad kod nas je aktualna i ova tema, 26. aprila bi na dnevnom redu spoljnopolitičkog odbora Evropskog parlamenta trebao da se nađe ovaj izveštaj o Srbiji. I imamo te amandmane koji su uloženi i u kojima se iznose kritike na račun REM-a i traži se da REM dodeli tu petu nacionalnu frekvenciju. Pa kako to vidite? Znate kako to vidim? Videla sam da je bio neki veliki rat
lobista United grupe i lobista Telekoma. Pa su se svađali čiji su lobisti bolji plaćeni i koji su više zastupljeni. Mislim da je ovde trenutak za malo relativizacije, a to je ono što ja mislim da je novinarstvo u stvari, da kaže šta je Evropski parlament, koliko to znači. Dakle, videli smo da skupi lobisti mogu da ubace neke stvari i da izbace neke stvari. Videli smo da je ogroman skandal povodom ovog Qatar Gate-a. Otkrili smo da su ljudi, jedan neki Italijan koji se zove Panzeri, čini mi se, je bio predsjednik odbora za ljudska prava u Evropskom parlamentu. Pa dok je tamo bio, znate, jedna trećina članova Evropskog parlamenta, kad im se završi mandat, postanu lobisti skupi, pretpostavljam. Pa je onda pokrenuo nevladinu organizaciju Borba protiv nekažnjivosti. Stalno je pričao o kineskim Ujgurima, a onda se sada istraga u Briselu. On je u zatvoru. Odnosno, ne znam da su ga pustili iz zatvora ovog Panzerija, ali u svakom slučaju ispostavilo se da ta njegova organizacija u kojoj se on borio za prava ujgurskih kineskih muslimana u stvari bila mašina za pranje katarskih para. I da je Katar kupio, kako su izračunali u New York Timesu, to sam čitala u New York Timesu, znači Katar je za pola sata, sigurna sam da je Russia Today to preneo. Preneo, naravno, nije otkrio. Ali je New York Times saopštio nam, znači, da je Katar za pola sata curenja prirodnog gasa, znači za pare koje zarade, kad im pola sata curi njihov prirodni gas, pokupovao taj Evropski parlament u kojem je Katar izdvojen kao izuzetak i uspeh u ljudskim pravima, odskočio potpuno od drugih autoritarnih država. Prema tome, samo mislim da treba to imati na umu. To je taj novinarski kontekst koji treba dati kad govorimo o Evropskom parlamentu, šta je ušlo, šta nije ušlo i čiji su lobisti bili skuplji i uspešni. Pa ja gledam ovaj naš parlament. Tu treba mi da se prvo da gledamo što ovi naši rade. I da vidimo konačno da tako neki novinar kod nas koji ima pristup tom parlamentu ili ovaj deo scene koji se naziva, kako Ljilja kaže, prozapadni, plaćeni sa zapada, ne može da dođe do nekih funkcionera državnih da im uzme izjavu. Ne žele da njima odgovaraju. Mene interesuje ovaj parlament, pošto nama sada slede izmene i dopune zakona o informisanju, zakona o elektronskim medijima. I da konačno tu neko, jer vidimo, tamo zaista postoje ljudi koji su spremni, to iz Grčke, iz Italije, poslanici koji su uzimali velike pare. Ali ih isto tako neka istraga nekih novinara, nekih državnih organa otkrila, pratila, uhapsila, obznanila. Kod nas imate da je onaj Jovičić sa Palilule 4 godine ovde u toj zgradi svakome govorio da je lopov, da je uništio Srbiju. On kod njega kući nađe na kraju 300.000 evra. Ali je nađen. Znači, naši su skoro isto koliko ovima u Briselu. Ali ovom logikom kojom je kao što sada je nađen. Gde je taj lik sada? I zašto se time ne bave televizije sa nacionalnom frekvencijom? Gde je Slaviša Kokeza? Gde su ti ljudi kojima su oni sami pisali da su ukrali milione? Gde su? Ovo je jedan na Miamiju. Ovaj jedan živi kao sa nanovnicom. Čeka se kraj tog procesa. To hoću da kažem. Hoću u ovom parlamentu da se mi samo dogovorimo. Šta mi hoćemo sa nama? Pa onda da se kucamo i da kažemo, ako hoćemo Evropsku uniju, mi bi kod vas, evo uredili smo ovdje kod nas stvari, mi bi želili da budemo deo Evropske unije. Ili da se ovdje isto dogovorimo i odemo u Kreml i kažemo, mi bi ipak kod vas, ovo ćemo sad malo što nešto buca da sklonimo i da već smo to dosta uradili, raščistili smo teren, spremni smo za vas. Znači da se odlučimo u ovom parlamentu, a posle dolazi Evropski parlament. Ja se slažem, tamo rade lobisti raznorazni, ali tamo postoji javnost. Postoji javnost koja je nad njima i kada postoji neke anomalije, one se vremeno, mogu se neko vreme i u tim državama zapadnim zataškavati, da pokušavaju, ali na kraju svako dođe pred lice pravde i dobije ono što je zaslužio. To kod nas nije slučaj. Jeste li na ovo nešto da ovo nešto? Samo sam htjela da kažem da kad govorimo o našem parlamentu i zakonima o informisanju, ja nosim još uvek ogorčenost iz neke one 2013. godine kad je naš parlament usvojio naš zakon o informisanju i kada, znači, nije samo Evropski parlament
lako potkupljiv, nego su tada lobisti uspeli da isposluju ovu poziciju za N1 televiziju za koju se morao promeniti odredbe zakona. I to nije se krilo, odnosno znalo se, pošto tamo sve izađe na videlo, da su lobisti uticali N1, odnosno tog vlasnika, da Evropska komisija pošalje ministarstvu ovde i parlamentu da treba promeniti naš zakon kako bi bilo moguće da N1 postoji kako postoji, da bude u Luksemburgu, da ne znam. Da mogu distributeri. I da mogu jeste distribuće. Znači, to se desilo na zahtev Evropskog parlamenta, to za to... Ne znam kakav je bio stav Nunca. Ne znam, po tom zakonu se emituju svi ovi kanali. N1 nije bio ni u naznakama tada, što ne razumem. Jeste, tad je bio i tekako. Tada se to ukidalo i tekako je bio u naznakama, to se sve znalo. Ja znam i ljude koji su to radili. Dobro su to odradili. Hoću da kažem da je... Da, ja sam samo htela da dodam svoju malu kritiku našeg parlamenta i naše vlade. Brate, mnogo su bili... I možda bih i ja na njihovom mestu radila isto. U to vreme vi hoćete neke stvari u integracijama, čini vam se to kao mali ustupak. I možda to jeste mali ustupak, ali samo hoću da kažem, oni su podložni kritici. Dobro, pošto vi malo prepomenuli relativizaciju, to su sad sitni detalje, to možemo da raspravimo. Ovo, mislim, mogu da odgovaram, ali nije. Ne, ovo sam samo htela, pošto ste prvi put kod mene zajedno nakon što se to desilo. Željko, ti si na početku govorio protiv etiketiranja. Da li si se pokajao što si učestvovao u ovom filmu gde Ljilja Smajlović se naziva pukovnicom relativizacije, tu se za nju kaže da je moralno fleksibilna, bezobzirna, besprizorna, zla prema javnosti itd. Što da bi se pokajao? Ne kaže. To nije ono što rade ovi koje Ljilja brani. To nije etiketiranje. Kad neko kaže da je neko moralno fleksibilan i zao, to nije etiketa. To je mišljenje nekih od sagovornika. Znači, da, da, da. I nije ga niko opsovao, nikoga nije kriminalizovao, stigmatizovao na taj način da se vi osjećate nebezbedno u ovom društvu. Druga je stvar, znači, pogledajte kontekst. Znači, vi imate jednu moćnu vlast koja je zauzela sve. Sa takvom vlašću je dozvoljeno se i šegačiti sve. A nije isto kad mene stavljate u taj kontekst. Pa ne vi, nego... Ovo je neki od ovih medija. Pa sam ja na naslovnoj strani nekih tabloida prokazan kao ne znam nija čiji plaćenik, ne znam nija čiji službenik i tako dalje. Znači, pogledajmo i težinu tih stvari. To nije isto. I nisam se pokajao, neki Ljilja to. I ona je u ovoj emisiji izgovorila više etiketa o meni nego što sam ja uspeo tamo, još da je 3 emisije bilo. Dakle, ja bi više volila da niste ovo pitanje postavili. Pa da, mislim, ja sam to i... Ali u svakom slučaju, ovo je taj dvostruki aršin. Znači, kad mi to radimo vama, to je potpuno okej, ali ako vi to radite nama, to je besprizorni stan. Ne znam, ja desno se žalio na vas. Hvala. Hvala vam što ste bili ovde. Hvala vam mnogo što ste bili ovde danas.